do tačke kad želite povući ručnu, nemojte raditi to na fini način. Radite isključivo agresivno, ne nasilno, agresivno. Jer u Gestalt psihoterapiji se dobro kaže, koliko ranije počneš da žvačeš i koliko ranije počneš da na neki način grizeš, toliko ćeš lakše rešavati svoje životne probleme i grizat ćeš. Postoji ona zdrava agresija, gde grizemo za svoj integritet i identitet i grizemo za naš partnerski odnos, ako je taj partnerski odnos vredan. Postavljanjem ličnih granica niste loša osoba, već osoba koja se zalaže za sebe i svoj integritet. Druga strana možda neće prihvatiti, ali ako ne prihvata vaše lične granice, šta će vam takva osoba? I upamtite, nemojte popuštati nikome, jer kad popuštite jednom, 2 put, 3 put, ta osoba više uzima stvari zdravo za gotovo. I tu ste otišli pod ledom. Borite se za sebe, držite do sebe, čak i ako izgubite partnerski odnos. Što kaže Miroslav Ilić, nije život jedna žena. I ja uvijek potenciram onu priču, kaže, žena koja je bila na Titaniku je puno plakala posle toga kad je preminuo momak koji je s njom bio na Titaniku, ali posle toga je žena imala 7 braka. Tako da, ljudi moji, postoji izbor. Ovde na Balkanu možda nije normalan, neko će da me psuje, neko će da me kune, neko će da ogovara, da priča, ali znate kako?